U trenutku kada novi život dolazi na svet, podrška može biti neprocenjiva. Porođaj, jedno od najintimnijih i najvažnijih iskustava za svaku ženu, može biti dodatno olakšano uz prisustvo onih koje voli. U poslednje vreme imali smo priliku da čujemo kako mnogi muškarci prisustvuju porođaju svojih žena i tako im pružaju snagu i oslonac. Međutim, koliko smo kao društvo spremni da prihvatimo ovu promenu? Da li bi muškarci rado prisustvovali porođaju i koliko je to važno za zajednicu? Večeras to pitamo građane Novog Pazara i razgovaramo o ovoj važnoj temi. Šta mislite o prisustvu pratnje na porođaju? Ako hoćemo da budemo savremeni, bilo bi dobro. Znači, kao i svugde u svijetu, da to bude i kod nas. Verujte mi da drugačije bi se muževi osjećali i više bi pazili svoje gospođe. Mada smo mi patrijarhalne porodice, pa nas malo više, ne znam da li je stid ili nešto, ali ipak ja lično mislim da bi to trebali. Kao i svugde u svijetu. Drugačije bi to sve bilo. Da li biste vi prisustvovali porođaju? Svakako bi prisustvovao, mada mi smo već u godinama, tako da mislim da nas to neće dogoditi. Ali mislim da treba to i podhitno da se dogodi. A da li mislite da bi to iskustvo ojačalo zajednicu? Ma kako da ne, ojačalo bi bračne drugove, znači njihov odnos, a i svakako porodicu. Više bi cenili porodicu i više bi cenili taj deo. Jer verujte mi, u zadnje vreme porodice mnogo brzo rasturaju, mnogo puta se dođe do razvoda, do tog i ne znam, ali mislim da to bi bilo izuzetno, izuzetno dobro, svakako. Ne znam. Da li biste vi prisustvovali? Možda bi. Pa što se mene tiče, ok, je potez, može. Jel mislite da bi to donelo dobro zajednici? Da malo muškarci vide kako taj ceo postupak ide. Prolazi žena. A vi? Upravo je. Da imalo, mi vidimo kako je to kad se porađamo. Trebali bi mi da budemo tamo. Naravno, šalim se. Izuzetno ozbiljna stvar i jako važna. Dešavaju se svakakve, nažalost, gluposti. Naslušao sam se i ja i ona i svi mi zajedno ovde toliko tih gluposti. I da se razumemo, to nisu glasine. Možda je jedna glasina, ali onih 99 nije. Znači, sve se to dešavalo. Maltretiraju se, učutkavaju se majke, i onako im je muka, jad, uslovi nikakvi, još dođe neka doktorka pa im se dere, pa šta ćeš ti, pa ovakva si, pa razmažena si, pa ništa. Muškarac obavezno na porođaju. Da li biste vi prisustvovali? Ja dva put nisam, hoćemo li treći put? Moguće. Prisustvujem. Ja se slažem. Bili biste pratnja vašoj ženi? Da. A šta mislite, koliko je to značajno kasnije za porodicu? Pa, značajno je. Pa ja nisam za to, stvarno. Vi ne biste bili pratnje? Ne bi, ja sam ovako nestabilan, pao bi vjerovatno u nesvest, ne bi mogao to ja da izdržim. Pa, to je sve individualna stvar, ja ne bi, što se mene tiče. Vi ne biste, mislite da nije toliko značajna takva podrška? Pa, ne znam koliko bi to muški podneli, ako mislite na tu pratnju. Naravno, jasno. Ja bi mog muža poštedila toga ko što je, jesam i nekajem se. Hvala. Podržava mlade ako misle da drugačije treba. Slažemo se, da. Slažemo se. Da li mislite da bi žena trebalo da ima pratnju na porođaju? Ili pratnju muškarca, ili pratnju, na primjer, sestre ili bilo koga. Da li mislite da je bitna podrška na porođaju? Pa treba, trebalo bi, Jane. I Jane, ona žena treba, i odmor više treba da ima, Jane. Razumeš li? Što? Mora sad i muškarac mora da radi i žena mora da radi. I za to sad one žene, da oprostiš ono kad rodu, oni treba još više, kod nas u Tursku normalno 3 mjeseca daju, 3-4 mjeseca odmora, razumeš li? Jasno. Što? To je obavezno, to treba da se dadne. A ovde ne znam kako je kod vas kakva situacija, ali to koje je moje mišljenje. A da li biste vi prisustvovali porođaju? Zašto to ne mogu? A kada se žena porađa, kada rađa dete, da li biste vi prisustvovali? Jebi, ja bi. Što? To je normalno, to je mora da bitne, a ne, to je familije, najbolji poklon dijete je, najbolji poklon, jel de? Dok sam istraživala ovu temu, setila sam se svojih prijatelja koji su među prvima tražili dozvolu da muž bude prisutan tokom porođaja. Njihova želja bila je da taj trenutak ne bude samo medicinski, već i porodični događaj. Danas ćemo čuti njihovu priču. Kako je njegovo prisustvo promenilo njihov doživljaj porođaja i šta je to značilo za njihovu porodicu?
Kako je to iskustvo prisustovati porođaju? Pa ja kad sam se odlučio da prisustvujem porođaju, odlučio sam se to iz dva razloga. Prvi je taj da budem u svoju suprugu, da je budem kao podrška, da je držim za ruku, da je bude lakše sam taj čin porođaja koji znamo da je težak. I u isto vrijeme sam teo da budem tu iz razloga što je u to vrijeme baš bila pokrenuta ta priča o akušerskog nasilja i to da ja budem prisutan tu kao jedna protektivna figura moje supruzi. A drugi razlog je jednostavno neki individualistički, to je da obogatim svoj život za prisustvo na porođaju. A sa druge strane, Miro, možeš li nam ti reći koliko je podrška bitna na porođaju? Pa ono što moje iskustvo kaže jeste da je moje, to jest sudovo prisustvo u mom porođaju bio jedan sasvim prirodan čin, mogu slobodno da kažem da za mene drugačije ne bi ni bilo moguće, tako da pretpostavljam da će i naredni puta biti tako, tako da u suštini jednostavno ne mislim da bi trebalo bilo koja žena da donese na svijet novo biće bez prisustva svog partnera i da jednostavno mi koliko god, eto to bio jedan intiman trenutak, to je opet jedan vitalan događaj bez kojeg ne bi trebalo drugi partner, to jest bez kojeg, pomozite mi, druga ne, osoba. Da, da, bez prisustva svog supruga ne bi trebalo da se desi, odnosno a bar roditelja. I za kraj, ovo je pitanje za oboje. Koliko je ovo iskustvo uticalo kasnije na vaš zajednički život i generalno na porodicu? Koliko je važno? Pa meni je naravno drago i mnogo bi mi bilo žao da propustim te slike, jednostavno bebe nakon samog porođaja. Mnogo bi mi bilo žao da nisam prisustvovao tome, da mi se vraćaju te slike kao jedna draga uspomena. I koliko mislite da sada utiče na vaš budući život? Pa u smislu jednostavno tog iskustva, što znam da jednostavno sa sobom nosim to iskustvo i na kako sam jači i te slike me ojačavaju. Da, a i u suštini mogu da dodam da to i tekako doprinosi ojačanju odnosa, tako da eto, dobiješ sasvim neku novu dimenziju u tom ljubavnom odnosu koji je naravno tu da bi se održavao. Pratnja na porođaju nije uvek bila moguća u našim bolnicama. Ipak, grupa građana se zalagala da to postane pravo za sve žene i danas je mnogima omogućena podrška tokom porođaja. S nama je jedna od članica te inicijative koja će nam ispričati kako je sve počelo i zašto je ova promjena bila važna. Možete li nam pre svega reći za kojim ste se sve naporima i izazovima susretali prilikom pokretanja ove inicijative? Možda bih to nazvala strahom. Ne znam kako drugačije. Kada sam počela na svom profilu da objavljujem priče onoga što žene proživljavaju na porođaju, bio je zaista impozantan broj žena koje su mi se javljale i ja sam svojevoljno odlučila da te priče objavljujem anonimno i valjda je to njih podstaklo da mi šalju svoje priče time što su vidjeli da ja ne objavljujem imena. I zaista je bilo veliki broj njih. Međutim, kada smo posle određenog vremena odlučili da podnesemo inicijativu bolnici u Novom Pazaru i kada sam ja objavila i da bi mi trebao određeni broj žena samo da odemo i da zajedno predamo papir koji je uradila zapravo inicijativa Kreni promeni, verujte da se javio jako mali broj, njih tri. I njih tri su i došle i zajedno smo predale. Ja sam bila četvrta i dečko iz Raške koji je ispred Kreni promeni. Tako da su to bili izazovi i ja zaista ne razumem taj strah onog što vi nikog ne povređujete time, vi nikom ne nanosite štetu time, ne uzimate ničije. Iz kojeg razloga se u ovom slučaju žene plaše, zaista ne znam. Sljedeće pitanje je svakako u skladu sa svim ovim što ste ispričali. Koliko je ova promjena uticala na ceo zdravstveni sistem? Ono što znam iz priča žena koje su iskoristile to svoje pravo i povele pratioca na porođaju, u većini slučajeva je to bio suprug, zaista su utisci bili divni. I sam od momenta kada je inicijativa predata, zapravo zahtev predat, mi smo saznali da ta usluga u opštoj bolnici u Novom Pazaru postoji odavno,
Ali zašto mi za nju nismo znali, ne znam, u to i ne ulazimo, a eto, bar je tom našom inicijativom, bar smo saznali za tu uslugu i od tog dana kada se za tu uslugu saznalo i, ovaj, ajde kažemo, obelodanilo, uslovi u porodilištu su zaista, bar ono što je do mene došlo, bili apsolutno pozitivni, da je osoblje jako ljubazno, da su lekari više imaju razumijevanja, pogotovo za žene koje su prvi put susreću sa tim iskustvom i zaista su bili divni, divni utisci i verujem da je bar malo, bar jedan korak, to je sitnica, ali u budućnosti se nadam da će to biti velika stvar za grad, za ženu i za porodicu. I za kraj, s obzirom na sve što ste nam i rekli, koliko vi lično smatrate da je ovo bitno i značajno za porodicu, u suštini sami ste rekli da su uglavnom supruzi pratioci, koliko je bitno uopšte, koliko to jača odnos između supružnika na taj tema? Verovatno da utiče i na sam odnos, jer muškarci nisu svesni toga kroz šta jedna žena prolazi tokom 9 mjeseci i kroz šta prolazi na sam dan rođenja i na dan kada se rađa najveća sreća na ovom svetu, oni zaista toga nisu svesni. S druge strane, mislim da ženama dajemo jednu hrabrost. Ja ću iskoristiti priliku za one koji možda ne znaju, ja imam dete sa smetnjama koje je rođeno zdravo i na samom porođaju je bilo sve apsolutno u redu. Nemarnošću lekara se kasnije dolazi do problema i moje dete je sada invalid. Da bih ja recimo u jednom momentu došla do teme sa medicinskom sestrom koja kaže da je moje dete rođeno bolesno. E da se takve stvari ne bi dešavale, da se ne bi dešavalo da prilikom porođaja dete ispadne, što se nažalost dešava, ali da ne može niko da kaže dete se tako rodilo. Da postoji neko i sa druge strane porodilje ko će da kaže desilo se to i to. I mislim da je zaista bitno i ovom prilikom apelujem na supruge ili na majke, sestre, kume, prijateljice, bilo koga. Sada u gradu imamo i dulu, to je žena koja psihički priprema porodilju za porođaj i može da prisustvuje porođaju. To je sertifikovana dula u gradu Novom Pazaru, ne znam koliko ljudi zna za to, da i takvu osobu, ako nemate apsolutno nikog svog ko bi pošao u takvom bitnom trenutku, da možete da angažujete i dulu da bude vama podrška na samom porođaju. Sestra kada u tom momentu vam pruži ruku i pomiluje vas i kaže bit će sve u redu, verujte da to mnogo znači, a ne neko svoj. Porođaj nije samo medicinski događaj, već događaj koji oblikuje porodicu. Podrška, bilo da dolazi od voljenih osoba ili od društva kroz sistemska rešenja, učinit će ovaj događaj emotivnijim, lakšim i lepšim. Pitanje nije da li treba podržati porodilju, već kako na najbolji način pružiti podršku u ovim trenucima koji dovode novi život. Za Konekt televiziju, Neira Hadžalić.